neke redje da kažemo i mi, pošto smo na neki način financijeri ovog projekta. Ja, nažalost, ne mogu da kažem kolege i koleginice, ja ću da kažem dame i gospodo, i mislim da su lekari od uvek bili gospode, da tako treba da bude i nadalje, bez obzira što im nešto u sadašnjem vremenu nije lako. Verovatno je to problem upisne politike, da se upisuje mnogo više studenata nego što može da se apsorbuje posle u realnom sektoru, ali to je neka druga tema, nije za nas. Mi smo uočili problem da mnogo mladih lekara završa studije i ostaju bez posla, da traže načina kako da se zaposle, da idu van Pirota, da idu čak i u druge zemlje, i pokušali smo pre nekoliko godina, pre dve tačnije, ovo je treći put da ovo radimo, da iznađemo načina da pomognemo mladim lekarima da dođu do staža, da dođu do šanse da upoznaju posao, da upoznaju potencijalne poslodavce, ovom prilikom Dom zdravlja i opštu bolnicu, da sa druge strane i direktori i doktori i načelnici odeljenja upoznaju mlade lekare sa idejom da se, naravno, u određenom trenutku zasnuje stalni radni odnos. Zbog toga smo izdvojili pre dve godine 10 miliona dinara, prošle godine takođe 10, ove godine nešto više, ali je deo para otišao i na opremu, tako da će za ovaj projekat biti utrošeno 8 miliona dinara. U prve godine je 5 doktora angažovano u opštoj bolnici, 5 u domu zdravlja. Od prošle godine smanjena je zarada, to je bila ideja rukovodstva, ali veći broj ljudi je došlo do potencijalne šanse da se uposli, tako da je sa istim novcem po 10 lekara u opštoj bolnici i 10 lekara u domu zdravlja se uposlilo. Drago mi je što vidim neke podatke da je u toku angažovanja sa ove liste petoro lekara prešlo u stalni radni odnos u opštoj bolnici, a troje u domu zdravlja, dakle 8 lekara je našlo stalni posao. Ono što je takođe uočeno i što nije nevažno je da nam polako fale i specijalizacije, a vi ovim načinom angažovanja stičete mogućnost da stignete i do specijalizacije, jer se to vodi kao radni staž. Verovatno ćemo pokušati to sa nadležnim ministarstvom da rešavamo, da se malo više specijalizacije odobravaju u Pirotu. Ja ne znam kakva je to politika i ja koji sam van potpuno struke, pa je valjda i meni i vama jasno da specijalizacije moraju da se dobijaju pre nego što neko ode u penziju, a nekad neko ode u penziju, jer proces specijalizacije nije jednokratan. A kad su me pitali, ja ovih par godina sam puno puta imao pitanje zašto pomažemo mlade lekare, a ne i ostale nezaposlene, ne znam, pravnike, ekonomske građevince. Moj odgovor je uvijek bio zato što se vi školujete najpre dugo, a drugo, ne možete da radite nigde van struke. Samo možete da radite u zdravstvenim ustanovama, u bolnicama i u domovima zdravlja. Pravnik, ekonomista ipak može da radi i u javnom sektoru i u privatnom sektoru, može bez iskustva da osnuje neku radnju, preduzetničku, šta god, ima puno više šansa nego lekari koji se školuju za to što im je životna misija, i ako im ne pružimo šansu na ovaj način, ili će se odvojiti od struke, ili neće dobiti šanse za zaposlenje na vreme, ili će otići iz ove zemlje. I ja vama čestitam na izboru, želim vam puno sreće, da kažem da smo neke kriterijume koje smo zajedno usvojili za izbor lekara bili pre svega prosečna ocena tokom studiranja, koje i taj kriterijum je nosio 60% od ukupnog broja bodova, dužina studiranja koja je ukupno skoro učestvovala sa 10% i dužina čekanja na posao sa ukupnom skoro učestvuje sa 30%. Dakle, gledali smo da i oni koji dugo čekaju na zaposlenje imaju šansu da se preko ovog projekta zaposle, ali je ipak forsiran uspeh, forsiran kvalitet, i zato je dodat još jedan kriterijum da kandidati koji imaju prosečnu ocenu tokom studiranja 9,5 i više, da će biti primljeni bez rangiranja, dakle da će biti stavljeni na prvo mesto. Što je još jedan podstrek i samim studentima koji imaju najveću prosečnu ocenu, a i na neki način poziv da se vrate u naš grad, jer mislimo da su to najbolji kadrovi od kojeg će sutra postati najbolji lekari.